Moram da ti priznam, prelepa najava, hvala lepo. Jel da? Iskrena je? Iskrena, da. Iskrena? Ja sam neko ko se uvek vodi istinom i stvarno moram da ti priznam, od prve do poslednje reči ubala si tačno u metu. Sad kad kažeš neko ko se bavi istinom, prvi nadimak od kako si se pojavila bio je Maja Istina. Tako je. Dešavale su se neke situacije koje si i sama priznala da nisu bile dobre za tebe i nekako se činilo da si na trenutke izgubila taj nadimak, ali evo vidim da su ti ljudi vratili nadimak. Kažu, ostade ipak Maja Istina. Pa, pored ovolikih foliranata koje imamo priliku da gledamo u današnjem svetu i znaš kako, ljudi se pred kamerama isfoliraju, ali to jako kratko traje iz razloga što ne možeš ti doživotno da glumiš. Ja sam uvek rekla, evo ja sam najgora, a šta ste vi? Znaš, tako da, mislim, kada to kažem, malo sam ironična, jer stvarno mislim da, evo, ja sam naravno bila u zadruzi 5 godina, znači svake sezone skoro, i ja tamo živim život. Potpuno sam iskrena, radim, naravno, imam i greške i radim sve od srca, apsolutno se nikada nisam folirala, ali dobro, znaš kako, 100 ljudi, 100 ćudi i uopšte ne bih nikada sudila o nekome ili imala predrasude dok nekako ne stavim sebe u neku datu situaciju. Ali da sam imala greške, naravno da jesam, pa Bože. Pa ti si to i priznala, nisi od onih koji imaju greške pa se prave ludi, pa nisu oni to uradili, nego si ti rekla, jeste, ja sam to uradila, jeste, tako je, pogrešila sam, tako da... Anči, imamo mi i danas situacije kada oni isto urade te neke greške, naravno, pa onda javno predstavljaju. Evo, opet Maja je kriva, iako su svi oni zauzeti, iako oni pored svojih verenica, devojaka, zovu, šalju poruke, ne, Maja je kriva, ali dobro, nema veze. Znaš, meni... Imat ćemo, Boga mi, mnogo tema večeras za razgovor i verujem da pomno pratiš i Elitu, s obzirom da te skoro svaki dan i pominju unutra. Pa ja kao da sam učesnik. Kao da si učesnik, a Boga mi, vidim, a i čitat ćemo i pitanja koje su meni stigla na Instagramu, vezana naravno isključivo za tebe, vidim da te ljudi priželjkuju Eliti. E sad dolazi ono pitanje koje sam spomenula u najavi, to je da li misliš da te se pojedini plaše? Da. Da se plaše u stvari tvojeg ulaska? Da. Mislim tako, ali nema potrebe. Ja nisam čudovište. Ja nisam neko ko je pretnja nekome ako me neko prvi ne dira. Nikada nisam prvo nikoga dirala. Samo ne dam na sebe, branim sebe. Ako si ti prema meni dobar, ja ću biti 100 puta bolja. E sad, dolazimo do toga ako mi se neko zameri ili ako mi uradi nešto nažal. Onda treba da se plaši. To je već problem. Onda stvarno treba da se plaši. Kaži mi samo, pre nego što budemo sve komentarisali, na koga misliš kad kažeš da se plaši tvog ulaska? Samo kaži ko, a posle ćemo da komentarišemo što to misliš. Pa mislim negde Aneli, iz razloga što sam ja naravno bila Janjuševa najveća ljubav i ostala i dan danas. Eto ga naslov, Majo, čekaj, ne moraš odmah. Da, to je istina. I ostala i dan danas. Ja znam da on mene voli, ali mislim, znaš kako, možda to kroz neko vreme prođe i iščezne, mada kada sam ja u pitanju, to je zaista teško. Zaista je teško, ali nema potrebe za tim, jer moram da ti kažem jednu stvar, a to ćemo verovatno kroz pitanja i dalje teme komentarisati. Ja zaista nikada ne bih komentarisala neke ljude negativno dok ih ne upoznam. Međutim, moja podrška, ljudi koji me voli i podržavaju, su mi slali klipove gde je Aneli bila i tekako upućena u moj javni život, u to kako ja funkcionišem u realitiju, jer sam dobila klipove gde ona kačela, kada sam ja bila sa Fikijem, Filipom Carom u vezi, kada sam mu rekla nešto, pa nije mene moj otac poslao ovde da me neko vređa, ona je okačela taj klip i napisala da je poslao za neke druge stvari. Znaš, tako da sam ja mnogo toga dobila, tih nekih stvari koje uopšte nisam znala, niti sam bila upućena u to i ne verujem baš da bi bila toliko hrabre da mi kažu to u oči kada bi me, na primjer, videli na vratima Bele kuće ili negde u spoljnom svetu, jer to nije lepo. To se ne radi, što bi rekla Šat, to se ne radi. Tako da, komentarisat ću, već da ne odmah ne otkrivam. Neko još pored Ane ili? Pa mnogi. Mnogi ovi koji znaju odlično... Misliš da se Janjuš plaši? Pa, Janjuš... To ti je ono, u isto vreme ne bi mogao da obuzda tu sreću, a opet imate neki strah da ne poklekne. Mada, kako vidimo, baš opravdava to
zašto je rekao da je ušao da se bori. Ironično sam kada to kažem, jer ti ako ga nekoga voliš, naprimer konkretno njegovu ženu, sad to što Aneli, na primer, liči na Enu, na primer, ovako fizički. Liči ti, fizički ti Aneli liči na Enu, stvarno? Da, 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 pa nisi primetila. Meni ne. Meni ista. Stvarno? Da, da, ima. Sad će verovatno da pojedini ljudi koji prate naprave ono sliku jedno pored druge. Meni nešto ne, možda boja kose. Ista, ista mi je baš onako slične. I verujem da je Janjuš možda tu prepoznao neku sličnost kao kod njegove, da li bijuš ili sadašnje supruge, zaista nisam upućena. Pa verovatno kroz to mu je i postala onako simpatična. Ali hoću da kažem jednu stvar, a to je da nekako... Mislim da kroz taj odnos sa njom ne ukazuje poštovanje svoj ženi, jer sam pažljivo slušala što priča, da je došao da opet ispravi neke greške, da se taj odnos ispeglao, da funkcionišu onako i zbog deteta, naravno dete neke živo i zdravo u najboljem redu, ali to se tako ne radi. Nemoj puno, o toj temi ćemo svakako večeras pričati. Pre nego što pređemo na druge teme i na naslove, samo da te pitam, s obzirom da ulazim u Belu kuću i da čujem razne komentare povodom druženja tebe i Slađe, o tome ćemo isto kasnije, samo želim da te pitam, da li misliš da se i Slađa, koliko god da te priželjkuje jer ste drugarice, plaši tvog ulaska s obzirom da kažu da ona, kada bi ti kročila u Belu kuću, iste sekunde pada u senku, što se kaže, i nekako da se plaši možda tvog ulaska jer je svesna da kada ti uđeš ona više, stvarno nikom u kući ne bi bila zanimljiva. Slađa nikada ne može da bude moja konkurencija jer ja svoje prijatelje ne doživljavam kao konkurenciju. Slađi, hvala na lepim rečima o meni i što... Negde drži moju stranu kada su sukobi sa drugim zadrugarima u pitanju. Pa da, ja znam da ti ne doživljavaš, ali ja te pitam da li misliš da Slađa doživljava to da nekako kada bi ti ušla unutra da bi je bilo krivo jer ona više ne bi... Nekako, ono što čujem u komentari učesnika su... Da, ona sve nekako na tvoju neku slavu. Ona stano, pa Maja ovo, pa Maja ono. Pa kad nema Slađe, onda Maja... Kad je nema nigde, onda Slađa spomene Maju od pre 3 godine. Šta se Maji dešavalo u realitiju? Nekako ljudi steknu utisak da ona sve na tvoje neke priče drži sebe zanimljivo. Pa, vidi. Iskreno onako. Znam šta hoćeš da me pitaš. Sva što pišu, sva što se komentariše... Negde Slađa je stvarno bila uz mene unutra kada sam imala mnogo teške situacije. I to niko ne osporava. Da, mnogo teške situacije. Malo mi nekad bude krivo kada kaže neke stvari koje su istinite. Evo, konkretno za priču mene i Janjuša, kroz šta sam prošla i sve te neke stvari, samo što ja nikada nisam bila neko ko ide na patetiku. I sve te neke ružne stvari koje sam ja sa njim preživala... Nekako je bespotrebno pričala o tome. To su svi većina ukućana komentarisala zašto ona to spominje. A znaju da je to tvoja bolna tema, a drugarica ti je. Da, ali ne verujem da je imala... Znaš, nije ona imala lošu nameru. Ja stvarno ne mogu da kažem ništa loše. Meni je ona jako draga i ne verujem da se iskreno plaši mog ulaska, jer smo nas dve u odličnim odnosima, tako da, eto, samo mi je malo krivo kad čujem tako te neke uvrede od strane drugih zadrugara ka njoj, mada naravno ni ona ne ostane dužna, ali hoću da kažem da o mene se nije ogrešila. Čula sam kada je rekla da će možda zameriti taj njen odnos sa Aneli. Pričat ćemo poslije o tome, pošto imamo nešto što moramo da prelistamo, ali pitaću te nešto što nije vezano za Elitu, ali jeste za zadrugu i za tvoj život i nešto o čemu se pričalo danima unazad, sad možda već ima i mjesec dana od toga, ja više ne znam koliko vreme brzo prolazi, a to je odnos Filipa Cara i tebe. I kako uopšte komentarišeš to što se spekuliše da su se ona i Aleksandra pomirili?